Gospodin Rajčević u svakoj utakmici ima svoje vrednosti i ostavlja neki trag. Pretpostavljam da je prošla utakmica ostavila traga, ali život teče dalje. Sledi meč u Beogradu protiv OFK Beograda već u petak. Tako da pretpostavljam da su rane zalečene i da morate po onome. Idemo dalje. Upravo tako. Pametan ste čovek, ujedno ste dugo godina u fudbalu i znate kako to funkcioniše. Kad jedan sudija, znači koji apsolutno ne zaslužuje da služi da svira ovakvu ligu, to radi deci, znači pre toga u Čelarevu isto jedan takav, ne znam kako bi se nazvalo to, znači veliki kiks što se tiče i sudijske organizacije i svega. To što sam rekao, znači znate da je teško da se podigne ekipa posle takva dva sudijska neznanja, ali eto, mislim da smo uspeli. Gledali smo da se što pre odigra utakmica, tražili smo mi da se odigra u petak, da bi to moglo što pre da se zaboravi, jer imamo još 4 kola posle, do kraja posle ove utakmice, i ako možemo da uzmemo još par bodova i da ostvarimo ono što je najbolje, dobar rezultat. U razgovorima sa vama nekako konstatujemo da je svaki meč za sebe težak, da su svi protivnici dobri, međutim, ovo sutra, ovo u petak protiv OFK Beograda će, čini se, biti, ako je suditi po plasmanu OFK Beograda, možda je najteže. Svaka utakmica po sebi ima neku težinu. Utakmica protiv Vojvodine, mi smo dobili nju 4-3, isto kvalitetna, znači stvarno kvalitetna ekipa. U prošlom kolu je Vojvodina dobila OFK Beograd, što je još jedan pokazatelj da u ovoj ligi nema, zaista nema lakih protivnika. Ali, evo vidite, mi razmišljamo i dalje da li imamo mnogo parnih kartona, razmišljamo šta ćemo i još nismo odlučili da li će to da bude najjači sastav, da li će da neki igrače da odmaramo za Kraljevo sledeće nedelje, ali naravno ne idemo tamo pognuti glava. Da li ima igrača koji ne mogu zbog kartona ili povreda da igraju? Zbog kartona ima 3 igrača, znači Selimović, Davidović i Nikola Vlajković imaju parne žute kartone, to jest imaju pravo da biraju. A povrede i ovako zdravstvena situacija je dobra.